Trener pirotskih košarkaša Filip Socek očekuje u Lazarevcu jaku i fizički zahtevnu utakmicu. Navodi, važno mu je da ekipa na terenu da svoj maksimum. Naravno, svi se, svi se nadamo i, i radujemo kad, kad pobedimo, ali meni je bitno da oni da oni, da oni budu, budu pravi na terenu, E onda se ja ne bojim, ne bojim za, za konačni rezultat. Jesmo u, u nekom usponu forme, stvaru momci dobro rade, dobro treniraju, to se vidi i na terenu, Jeste možda Kolubara u malo nekoj krizi, ali ne treba se zavaravamo. To je, to je skup jednih odličnih, iskusnih igrača, pogotovo za ovaj, za ovaj rang takmičenja i, i ni u jednom trenutku ih ne treba, ne treba poceniti. Pritom, što kaže ona izreka, ranje i lav je najopasniji, njima, njima je ta utakmica, doduše koji nama, ja, sam, ja to stalno ponavljam, nama je svakako finale, ali oni pritom igraju kući, isto vrlo, vrlo bitna utakmica, tako da očekujem jednu Veoma veoma uh, jaku, pre svega fizički zaktevnu utakmicu i i ovaj i i očekuje nas očekuje nas velika velika borba. Nema povređenih igrača dodaje Socek. Košarkaš Ivan Pendić kaže da nema opuštanja pred ni jednu utakmicu. Jedna dobra iskusna ekipa sa iskusnim igračima. Ovaj sećamo se kako smo izgubili ovde od od njih posle prolongetka. Ovo I slažem se sa vama da smo, da smo u, nekom, u nekoj uzlaznoj formi, u dobrom ritmu. Mislim da smo sve to postavili dobrim treningom i dobrim radom. I dok, s druge strane, oni čini mi se da su u nekom padu ili u loše zadnjih par utakmica, pa ovaj, nadam se da možemo, da možemo to da, da iskoristimo i da, da okrenemo našu korist. Pirotski košarkaši sa ekipom Kolubare igraju u ponedeljak od 19 sati. Košarkaški klub Pirot naredne nedelje igra još dve prvenstvene utakmice.